Ede ste ljudi, to roši u Roblox, pa je Đole Full i ljudi, danas pravimo našu sobstvenu teretanu. Znači ljudi, ne zaboravite, ostavite like, komentar, subscribe, možete se zvonce, postavite član Full Armije, jer idemo do miliona. Okej, evo ga moj brat ovde, zove se, ne znam kako se zoveš, bradati, on ovde diže neke tegove, vamo, tamo, cepa, i ovo je brat, ne znam kako da ga pozovem, ne znam, plavi short slik. Brat isto ovde vežba, pravi mi pare, znači ja zbog njih dobivam pare jer oni plaćaju. Šta je ono tamo? Okej, tamo i tamo nešto sije, daj ti meni to, sad ja moram dižem tegu, diži sve, uuuu, dobio sam game over, mu klim now, blau. To je, okej, dobili smo dosta brato i game over. Koliko što treba, treba mi mnogo para, ja tih para nemam, ali, idemo mi sad, dobro, idemo, brate, kupujemo zid tu, standing bed, evo i ovaj baja, brate, ima da vežba, zato daj da ga upgradeamo, da, ja sve ovoliko mogu da upgradeujem, da mi prave više para, bre, bom, ovolik sad pravi 120 para, to je to, bre, tako se to radi, dao sam mnogo para njega, ne veze, radimo, još, da idemo još, standing nešto, još, ti isto. Ne više ja para, brate. Zato što sve pare, jenka, koga bole ovo, dat ću sve te pare, zašto jer pravimo mnogo više. Oko ovdje košta sve, za to je pravi 250, lele, bre. Okej, šta je ovo, neki zid, kupi zid, to je to, imamo front wall, šta je ovo, left wall, nema pojma šta nam treba, ali. Trenutno pravimo pare, ali treba nam mnogo više para. A šta je ovo? Aha, ovo je za robuxe. Nema ja robuxe, da dajem. Ne dajem ja robuxe, ali koja je fora? Što je ovo zlatno? Zlatno! Bam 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 bam. Moram skupimo puno i gemova, treba nam hiti nešto ti gemova da bi mogli da se ojačamo. Ali, postoji i ovo. Mogu da rebrtujem se iz nekog razloga. Sve šta to radi, nemam pojma, ali ima ovo. Radim vežbe. Aha. Moram kupim 100 komada tih, da dobijam po 5, znači ima tu posla, ali ima ovo što uspe, samo ne pomeš radi ovo, karate, popa, tebe bim, a? Opa, popa, bim deda mraza, tako ti treba deda mraze, što kradeš od male tece, poklone bre, ko ti reku da to uspeš da radi, brate, neće njega ni skoro dobijem, smrdljivi deda mraze, kako? Kako smiješ to da radiš, jadni mali deci? Brate, koliko imaš ja ti više, lele? Tole bre, kada ti kažem. Tole bre, šta ću... A, gdje bežiš, deda mraze? Ko ti rekao? A, bre, ko ti rekao? Koji šut. Ko ti rekao da možeš da bežiš od mene? Nema beg... A, bre, nema bega, kada ti kažem. Vidi ga što pokušava nešto da ode levo od desno. Nema lebo, alo bre, nema lebo od tvojeg levo od desno, brate, imaš mnogo healthy, alo bre. Deda mrazi, ješ doli, joo, oni tamo ima palicu. Oni deda mrazi ima palicu. Oni samo beže, oni vjerojatno zna da se bije, to je problem. Alo, zašto bejiš od mene? Pravim pare, Dobre, gemovi na maks, ali. Moram ovog lika više, koliko imaš još healthy, čovječe. Daj, brate, očekaj da dobijem mnogo stvari od ovoga. Daj ti meni neke gemove, ili neke pare, deda mrazi, alo bre, deda mrazi, ko ti rekao da smiješ da bežiš? Ko ti rekao, ti si fake, deda mrazi, pravi deda mrazi, nikad ne bi krao dece! Dobio sam samo 90. Što sam bacio moje vreme sa roho? Bukvalo sam samo 90 dobio, mene ovdje neko zezo. Mene ovdje neko laži i zezo, okej, dok idem da brudim moje likove, imam sad dosta para. Čekaj, moram ugasim karate mod. Klikni na njega, daj pare. Mogu još, to je to, pravi 160, a tebe sam moram da maks, bam, koliko sad, to je to, pravi po 500, ovo je baja, pravi 500, idemo, i ti, koliko ti praviš, 350, i ja imam dobro, bam, sad praviš 700, šta je bilo, gledajte kako dobijem sad, to je to, sada, šta left pala 6000, nije bilo jeftinije, bam, i ovo je isto lik, koji vjerovatno košao 20000, tako nešto da sam, alo bre, zašto ne mogu da te... A, on je vjerojatno ovo cijelo čudo, a? Alo bre, to je to. 11000, znao sam ja, sad ću ja dobijem tih 11000, ne brini se, evo, blizu smo te brojke, ne brini se, ne idem ja nigde dok ja tebe ne upgradeujem da ti meni praviš 50k, bre, to je to. Bam. Može joj da se upgradeuje baja? Alo bre,
Dobro, dobro, ja sam isto gledam samo da nisu kao zajedno svi toko pravi, nope. 33.000! 33.000 koštaš, pa bre, da, sad sve skuplje ovde. Ne, ovde nije, nije. Ok, trolem igrica, left wall. I ovo je koliko košta, 20.000 bre, pa šta da bacam pare na gluposti! Na gluposti bacam pare, ovo. Ovo tek, za 5 minuta, ok, znate što znači, moram da vežbam. Ili bar da sabrudim, to stvari bilo bi pametnije da sabrudim. Idemo, treba skupimo još ovih tegova i svega toga, treba nam 1250, ja mislim, ajde bre, tegovi bre. Tegovi! Bum! Bum! Jačina snaga! Vrlina, nemam pojma, nijem više. Još tengo, brate, ovo imaju palice, nisu fene. Da, meni palica, ima se kupi palica, ima ogromna prodavnica koja daje da kupujete oružje, ali mislim mi košta prvo oružje 50k, tako da ja tih 50k upravo se skuplju, ali da li kupiti oružje, pa ne znam, brate, u njih ima ogromne sekcije, šta je bro, ovo nije fair, ne znam, nemam para ni blizu, ovi likovi imaju pare kako hoćeš, nije fair, no, samo pokloni, mogu pokloni poklone, poklone, mogu te pokloni pokloni. Ne mogu pokupiti poklone, ne, nije fair, samo mogu da pokupim tegove i to je to, ali dobro, ne znam, skupit ćemo tegove, ima postavljamo način, bri, da postavljamo način, da nama ne može niku ništa, bum, još para, treba mi još malo iskreno, bam, još jedna, ovo, dizanje tegove, to bi trebalo bude to, i onda ćemo moći da se upgradeujemo, i onda ćemo brže da radimo vežbe, i onda ćemo moći brže se rebirtujem. Jako sam mogao za sve to vreme da samo radim vežba, ne vez. Smo dovoljno upgrade. Yes. Ok. Mountain climber. Idemo. Tarara. Tarara. Što ne radi? Moram držim, šta? Evo ga. Trči. 50. To je to. E, samo ga se ribrte. Samo devor. E, ovde. Evo, idemo kod master. Kod gospodina. Samo nemam pojma što ovo radi konkretno. Ne vez. Rebirth Master, izvinj, Rebirth Master, ja sam došao. Yes. Yes. Biću jači. Biću 750, pa ja ću to u sekundi nabavim. Ajmo, idemo. Bam. Dobijem po 50, bre. 1, 2, 3. Ajde, bre, idem prvo da brudem. Idem da kupim neke stvari, imamo 70. Čekaj, bre, idem da kupim, bre, oružije. Da. Kako košta neko dobro? Čekaj, znam svi još za 50k. A obre, prodavče, 50k, okej, 250k, okej, aaa! Kupi bare oružje! Kupi bare! To, boxing gloves, to je to, mogu se bijem sad. Spreman sam da pokažem zube. Vjerojatno sad i dilem više damage, barem se nadam da je tako. Idemo, obre! Obre! 15 damage, šta je bilo? Ko te neko tira? Pa ja. Još, a? Još, a? Si ti deda, šta je, ili ovo lik deda mrazi ili šta? Jel ovo igrač, ja nemam pojma. Ovo mi je daleko da je igrač, ali... Ti nisi igrač! Pam, pam, pam! To je to, dilamo više damage-a. Ali još neki presporo. Pam, pam, pam! No dobro, sad dilamo po 35 damage-a! Šta je bilo? Šta? Au, au, kako sam ga lepo našao malo. Pam, pam, pam! Nemo mi kradeš deda mraze, pam, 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 pam! Ok, je posljednji, tan, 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 tan! Samo 41. Ne, ovo neko laže, bri. Ne, ne, ovo neko laže, bri. Dajem sve od sebe i oni meni laže. Šta je ovo? Neki bazen. I bazen izgleda. Ok, to je cool. Ajde sad da pokupujemo, brate, stvari da upgradeemo ove naše baje, ove ovde likove. Alo, bre, ti. Alo, bre, ti, ja hoću ti upgradeujem da mi praviš pare na kilo. Idemo. Koliko praviš sad? O, pa ovaj se šuri. Ok, koliko što? 6.000. Imamo i to. Imamo i ovo. Evo je ovo, evo je ovo. Eto, sve pare sam dao na vas. Koliko košta subgraduješ, ajdi. 75k. Jej, ovo je vjerojatno 90k. Jej. 105k. Jej. I ovo je ovo, ali da bi stani. Joj, 120k. Odakle meni te pare? Pilars, pa ne dovoljno košta 50k. Sad ćemo skupiti te pare, sad ćemo mi skupiti ti koji si najveći praviš najmanje para. Kako smiješ to da mi radiš, bre? Kako smiješ to da mi radiš? Pillars, šta je sad ovo? 300k. 100k, weight racks. Da, to može da ima da mi nešto poboljša, ali mogli bi da radimo malo vežbe, trčimo malo. Trčimo malo ovdje u mesu, malo se zezvamo da dobijemo dovoljno snage. Ja još uvijek ne znam šta radi snaga.
Nešto gre, nema pojma što mi da će ovaj Liberty, može samo da čisto kao da imam. Kao zašto ne? Piše ovdje koliko ima. Kako vidim, menju. Nema menju, nema drugare. Ja sam ovdje sam. Ja nemam drugare. Ok, šalim se. Idemo, koliko mi treba, upao još malo pa sam gotov. Nao sam ja. Nao sam ja da sam ja jak. Bam bre, to je top, to je to, dosta, you can now rebirth, you are max strength, tvoja jačina je nivo max. Čekaj, ja sam dobio više gemova od ovih ovdje ili ne? To se mene zanimalo, ja dobijem isti broj gemova, ali malo više. 101, nemam pojma da li to više ili manje, to imamo bre. Bam, bam, imamo 100, ok, dva puta za redan sam dobio dosta, neću lažem. Dobili smo po 100, koliko se košta sljedeći upgrade? 2500, no, nemam pare. Ali, idemo, Rebirth Master, kako god zoveš. Dođu vamo, Rebirth me, yes! To je to. Sad sam jak. Sad mogu, sad sam spremio, idemo, sad mogu. Dok se ne mogu ništa, treba mi hit i 800. Puno posla, ja sam lenji čovjek, idemo, diži! Ok, imamo 100k, imamo više od 100k. Uuu, 146, ok, dobili se brže gameovi. Dobiju, neću lažem, dobiju se mnogo brže gameovi, okej. Idemo da, mi smo mi otključali. Otključali smo, to je s česti gotovo, mogu sad ga otvorim prvo, pam, 500, to je to, sad smo dosta bliže, ali imamo još puno, pa trebam hit i po skupimo još. Okej, roknit ćemo ovo. Znaš što sam ovo kupio, ovo ne radi ništa, ovo apsolutno ne radi ništa, ne, ajde. Daj prvo tebe da gledamo, opa. Koliko sad praviš više? Da samo 500 više pravi, pa to ne je ništa! Koliko ti koš? 300... Leg extension 1, to... Ovo vjerojatno ima pravi puno par, ali 300k košta, 300k, odakle ne, 300k! Mi smo jedan skupili, od se bijete, a? Bum, bum, bum! To je bilo divno, opa bre! Opa bre, kad ti kažem! Ti mišiš Deda Mraza, jako imaš palicu, da možeš da pobediš, au, udario me lik, udario si me brej. Sada ja tebi pokažem ko je glavni, to je to, 103, šta je bilo? Šta je bilo, baja moj, ko je ovdje najjači? Pa ja sam, ja držim teretanu. Ko još ovdje drži teretanu sve mene? Niko. Okej, daj dižemo malo tegove. Znači ovaj tegove daju malo ili puno, to je moje pitanje. Idemo, tegove. Samo 70, znači što veći teg, to više para. Tamo je veliki teg, ogroman teg, čak idemo. Moja čak i najveći te koji smo ikad digli. Idemo, upa! I dobili smo 79, znači totalno nebitno, totalno je random. Totalno je random, nema veze sve, samo treba skupljamo ovo vrata okolo, ali mnogo... Kako sam dobio mnogo manje pare nego pre, alo bre? Znači nisam dobio pre po 100, 150, sad dobijam po 50 sam. Alo bre, šta sve je desilo? Šta mi se desilo, kako? Kako sam tako malo? Nemo reći neči često, mogu ja da kradim često je? Uuu, kad bi mogo da kradim često je, koliko bi to bilo dobro, stižem! Stižem da kradim! A tek za 9 minuta, pa ovo je me slagao. Lik me slagao, ja mislim on neka bratina, neki drug. Daj mi njegov čest da ja njegov otvorim, pošto nije zatvorio ništa od cijele njegove radnje. Ali ne, ne, on to mene za trole samo da me triggeruje. On bi da me triggeruje. Ne bi fora da mogu se krećem, ja ne mogu se krećem ako ovo radim. Vidite, ne mogu se krećem. Pam, pam, pam. Mogu ga skačem, izgleda da ne mogu se krećem. Dobro. Mogu... Ovo sa poda, ovo treba da puno para. Bum, to je to, to je već dosta bolje. 110 bre, idemo dalje, opa. Trči. Mountain climb. Ovo vidim. Šta bi se bilo na kraju desilo, a? To nisam uopšte išao skonto, šta? Čekaj, prvom ponovo. Idemo, bam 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 bam. E, ja ću se dok radim ovo još nek, jeeej. Okej, to je cool. To je cool, neću lažem. A nam treba, imamo još puno posta, treba mi mnogo par, treba mi još... Malo manje od hidu, 800 nam treba. A, to znači ili 8 mojih ili... 11? Šta? Kako samo, ili ono moje, ono nije moje, ali imam da kradem. Nije moje, ali ću da kradem. Kradi, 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 ako mogu da uzmem, bit će genijal, ali teško da mogu. Kradi! Ne da. Znao sam da je laž, ovdje nema vode uopšte. I to je laž bila. Šta je tamo neki, neki skriveni deo? Ha, okej, ilako.
100, znači imat ćemo sad još malo po 2000, ali treba nam 2,5, tako? Ja 2,5. 2,5 je mnogo! Mnogo života, mnogo para mora se da. Još 4 ovdje nađi mi, to je to, valjda. Nadam se, čet, nemoj da mi zezate samo, dajte im po 100 komada. 86 mi da namjerno! Jer me ne voli! Ajmo, 100, preko 100, vidim sve tegove, svi su tu, ajmo. 34 mi daje! Mene je neka zezda, okej, barem ću ovo radim, ajde. A, sad mogu se krećim, lol. Mogu da zgličam igricu, idemo! Je, o, okej, to je, e, ovo je pobednički. Ovo je, eto, to sad kad mi ne date, ja sam našao način kako sam da dobijem, aha. Ali gledam, mnogo čudno, mnogo zglično. Mnogo bagujemo. A, o, bre! A, pokvare spiricali, idemo! Yes, rebirth, sve sam dao od sebe. Sve sam dao od sebe, jer sada idemo nova stvar. Pom, pom. Vidi me, majko! Po 500 dobijam! 1, 2, 3, kraj! Ja ne, ok, još jedan put, kraj! To je to. Level max, jem imao 300k, nisam ni gledao. 300k, kupujem ovo. Kako ti praviš para? 2k, mhm. A ti? Bam. I ti praviš 12. Šta bilo? Ne primamo mi ovdje dovoljno, treba nam mnogo više para. Treba nam mnogo više para ovdje. Ljudi, nadam se da se na epizod ostavite like, komentar, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!